Mi ćemo procenu dati negde u februaru mesecu, kada budemo videli kako prvo, odnosno krajem februara, kada budemo videli kako se puni budžet i kada budemo videli efekte ovih mera. Ono što treba imati u vidu, da zapravo ove mere jesu usmerene ka podsticaju privrednog rasta i naša su očekivanja da bi mi i dalje ostali na našoj proceni koju smo dali o 3,5. Ukoliko se za mesec, dva dana pokaže da je ekonomska kriza u svetu u toj meri jaka i prilivena kod nas da ne može, onda ćemo napraviti novu procenu. Ali svakako do kraja februara mi ostajemo pri sadašnjim ciframa.